Američki državni sekretar Antony Blinken tokom posete Kini mogao bi da zapreti Pekingu sankcijama zbog navodne podrške ruskom vojno-industrijskom kompleksu, piše Financial Times, pozivajući se na izvore. Ranije je visoki zvaničnik američkog State Departmenta rekao da će Blinken tokom posete Kini izraziti zabrinutost zbog podrške Pekinga ruskoj odbrambenoj industriji, koja navodno ugrožava evropsku bezbednost i ne ispunjava interese Kine. Blinken nema nameru da otkrije koje mere će SAD preduzeti, međutim sagovornici publikacije navode da bi se moglo govoriti o uvođenju sankcija kineskim finansijskim institucijama i drugim organizacijama. Jedan od sagovornika lista rekao je da će Blinkenovo upozorenje biti najjasnije među onima koje su američki zvaničnici do sada lično dali kineskim kolegama. Blinken će posetiti Kinu od 24. do 26. aprila. Tokom sastanka sa kineskim kolegama, američki državni sekretar će razgovarati između ostalog o krizi na Bliskom istoku i situaciji u Južnom kineskom moru, saopštio je State Department.